sve više kandidata lepšeg ili ženskog pola. Zajedno, zajedno. A gde je pečat? Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdržan. Znači, vi ste me pitali da li fizički izgled nije u pitanju samo fizički izgled, nego i psihički, bolje rečeno, psihičko stanje svakog pojedinca. Baba. Za sada, kod nas, a i po zakonu. To znači, ne možemo van zakona ništa. Naš način, od 5 do 6, radio 2M. Skype adresa radio.2m4. Dobar dan, poštovani slušaoci i gledaoci. Moje ime je Vanja Pribić, pozdravljava zajedno sa našim Toncem Vedranom. U gostima ljudi koji mnogo sanjaju, koji mnogo stvaraju, koji su uvek vedri i nasmejani i dobro sviraju, u pitanju je bend Plutonija. Zdravo ljudi, Jeca i Zlatko u studiju. Zdravo. Zdravo. Pa dobrodošli. Hvala, bolje vas našli, što to se rekla. Pa šta ima ljudi, šta radite? Čujem da se pripremaju mnoge pesme, da ste jako aktivni, ali pre nego što mi odgovorite na to pitanje, evo za ljude koji vas možda prvi put sada upoznaju, nadam se da će posle toga dolaziti na svirke, da će preslušavati singlove i albume, nešto da kažete o sebi. Pa evo, da krenemo od Jece. Jeca je naša pevačica, Jelena Asesiterica i sa nama je u bendu već neke 2,5 godine. Dobre. Dve godine. Sad će 2 godine. Aha, to je u stvari od kako si u bendu vreme duže, sporije prolazi, tako nam izgleda. Znači već 2 godine je Jelena sa nama u bendu. Inače, bend postoji već nekakvih 15 godina, još dok je Jelena bila mala, pa onda kad je bila mala dolazila na naše svirke, kao publika, a onda kad je malo porasla i naučila da peva i kad se već namazala u nekim drugim bendovima, onda smo mi onako lukavo ukrali i sada već je 2 godine sa nama, a ovo što se tiče ovih ostalih lepih stvari, to najbolje je Jeca da kaže. Ili se kao predstavi... Da, sad sam ja predstavi sa moje leve strane. Ovo je radio, ne vidi se. vidi se. Ovo je sad se vidi. Sa moje leve strane je šef na bend, najveći zavodnik u našoj priči, gospodin DRMR, Zlatko Bokun. Pa zapravo to DR uopšte nije netačno, on jeste doktor. Ne, netačno, jedino ovo zavodnik, ovo drugo je tačno. Pa jeste, ja sam hirurg u gradskoj bolnici, ali muzika moja velika ljubav, ja stvarim više od četvrt veka. Da se ne odam sad koliko imam zaista godina, ali duže od četvrt veka se bavim muzikom i Pluton je postoji već nekih 15 god, sad će biti i 15 godina. Tako da to je jedna ljubav koja, to što kažu, traje već jako, jako dugo i sve intenzivnije, znači ne pušta, to je valjda dokaz da je to zaista prava ljubav muzika. Ko je još u ekipi sa vama? Pa imamo jednog Sneška i jednog... Sneška Belića i Snešku Belića. Jeste, Snešku Belić je naš srđan, u stvari mi se šalimo onako Snešku Belića, pošto podsjeća tako malo na Sneška Belića, onako on je... To su WhatsApp stike. Stamenog stasa, kako da kažem, bubnjar i stabilnog ritma. Naš Srđan Duždević, bubnjar, on je inače vrlo iskusan bubnjar, svira u bendu Havok, svira je u Kraljevskom apartmanu i tako još u King Size i brojnim drugim bendovima, i klubskim i autorskim, tako da je on zaista jedna naša onako zvezda bubnjarska. A naš basista, Predrag Ćesarević, i on je isto jako iskusan basista, svira dugo godinu u bendu Odium i sad se konačno pridružio nama. I tako da je bend nekako procvetao u zadnje vreme, zaista. Stvarno se skupila jedna jako, jako dobra ekipa ljudi koja je vrlo motivisana i za autorski rad i za svirku i pre svega pozitivna ekipa, to je probes, onako što kažu, pune smeha, pune zezanja i stvarno se radi, znači nije... Ne, radi se vrlo ozbiljno. Nikad kraće pauze, ljudi, ja van. Koliko sutra će ljudi imati priliku da čuju u udruženju rock muzičara, u klubu Urmos, od 22 sata imamo našu, pa sad da kažem, već redovnu svirku, bar jedno mesečno mi sviramo u Urmosu, i pa će ljudi imati prilike da se uvere. Ja jako cenim sve ljude koji se bave i obradama, i okej, i stranim pesmama i tako dalje, ali mnogo mi je negde bliži, draži autorski rad, i mene to generalno oduševljava kad neko ima entuzijazma i kao veruje u celoj ovoj situaciji u kojoj živi.
živimo, da ne odustajete i da ste se našli. Koliko vi dugo vežbate, koliko traje vaša proba i uopšte šta sad pripremate? Pa evo, trenutno se pripremamo u stvari ceo album. Pošto smo tako već duže... Bilo je vreme. Vreme je već prošlo, već smo prekrdašili vreme. Već dugo ga i najavljujemo i stalno su bile neke okolnosti koje su malo više tehničke, koje su nas sprečavale da se sve to pre završi. Ali sad je već ono što kaže dogorelo do noktiju, tako da negde do kraja marta izlazi to naše prvo zvanično izdanje. Što se tiče samih kavera, to se ja apsolutno slažem sa tobom, nego i u jednom momentu to ti je jedini način da ti sviraš. Naši autorski bendovi, a nažalost slabo imaju prođu i slabo imaju i gde da sviraju i to je jedan veliki problem. Mi smo izgubili kulturu tih autorskih bendova, sećam se, jednom sveću što zvučim vrlo maturo, ja kad sam bio mlad. Ali mi smo stvarno svi jedni drugima išli, da, mi smo išli jedni drugima na te autorske svirke, to su bili demo bendovi, razmenjivali su kasete, mi smo učili pesme jedni drugima, znali smo šta ljudi sviraju i to se nekako izgubilo zadnjih 15 godina, nažalost, i dosta bendova je u stvari prisiljeno na neki način da svira tuđe pesme, pa tako čak i mi, da bismo uopšte imali gde da sviramo i da bismo mogli da sviramo, ali smo mi uvek provlačili ili naše autorske pesme ili smo te kavere radili tako da oni zaista ne liče ili ne liče preterano mnogo na te originale, da im damo taj neki autorski moment, ali u korenu svega je bila jedna velika želja za autorskim radom i sad kad smo već, ajde da kažem, jedan etabliran cover band, zaista sad sebi pravimo prostora što je moguće više da pređemo, pa ja se nadam i u nekom momentu i potpuno na autorski rad, jer što se tiče kavera tu mislim da više i nema šta mnogo da se kaže. Mislim, to je već sve odsvirano što smo hteli da odsviramo, mi smo već odsvirali. Pa dobro, možda verujem u stvari da ima dosta bendova koji krenu tom putanjom da bi zapravo došli do momenta da rade samo autorske stvari. Ko piše tekstove, ili sve to radite zajedno, ko smišlja ili je to šef? Šef kaže, napiši tekst Jelena, i onda i već za 6 meseci me posluša i napiše tekst. U suštini radimo zajedno, stvarno. Prosto ne može tekst da kaže, to je to, ako prosto izlajak ne kaže, evo ti, dobro, ovo bi mogli da izmenimo, ovo ne zvuči dovoljno dobro, ajde da nađemo neku drugu reč koja će lepše da se peva, koja će lepše da izađe da se kaže, prosto konkretnije, nešto što sam želela da poručim. E sad, stvarno radimo zajedno, znači ili malo na refrenu, ja na strofama ili obrnuto, u suštini nekakim biozom. U suštini imamo jednu ideju, jednu sliku ili jednu priču koju želimo da ispričamo. I onda sve promeni. Da, i onda ona sve promeni i onda tu se liče više na to, pa više tako biva. Trudimo se da držimo te neke ideje, neke poruke koje pesma treba da nosi, ali pritom je pravljanje pesama, pogotovo na srpskom jeziku, zahteva dosta nekog ne samo tog poetskog i emotivnog momenta, nego i dosta jednog tehničkog momenta. Znači, ne gleda se samo da je nešto lepo napisano i da nosi neku poruku, nego morate da vidite i ovo što je rekla Jelena, i kako to zvuči kad se otpeva, kako je to metrički, znači to se svodi na jednu kombinaciju onako poezije i matematike u stvari, da se to opet i uklopi, a srpski jezik je nezgodan u stvari jako za pevanje, mi praktično nemamo više od nekih, i to su neki čak i statistički, kažem, podaci, više od 500-600 reči koje su pevljive reči, koje mogu da se upotrebe u pesmu, zato vrlo često tekstovi liče jedne na druge, jer jako je teško u srpskom napraviti pesmu da ima i smisla i da je suvisla, a da može da se otpeva. Ali zato kad je napravite, onda ste ono kao, yes! Onda smo presrećni, jer svakome ko napravi dobru pesmu na srpskom, trebamo skinuti kapu, jer znamo kroz šta je prošao da bi to dobro zvučalo. A na engleskom je mnogo lakše, ubaciš baby, baby i voziš. Koliko se dugo baviš pevanjem? Joj, ne znam, baš sve koliko imam, 12, čekaj, oko 15 godina. A gde si počela da vežbaš? Kad si se ošte prvi put susrela sa javnim nastupom? Pa, iskreno, ja nekako celu tu priču povezam, da kažem, sa srednjom školom. Naravno, mladi metalci, ide se na svirke, baš to što je rekao Zlaja, znači nam je bilo bitno da mi možemo petkom da izađemo usekat se u KST, znači da se ide, da se sluša muzika, da se skupljuju pare, da se kupuju kasete kod Skrca svoje vremeno, pa onda CD-evi.
Ove, i tako je nekako krenulo iskreno u toaletima dizajnerske škole da se tu nešto peva, da se vežba uz Nightwish i slično. Ove, sad imala sam sreću, stvarno sam odrasla na dobrom zvuku, u mojoj kući se zaista uvijek slušala kvalitetna muzika. E, a onda je nekako to krenulo, ne znam, ide se kroz grad, prođe se kroz Knez Mihajlovu, pa uz ulične svirače, pa, ali bukvalno, mislim da je bukvalno ta neka, taj neki javni nastup izvežban upravo na taj način. Tu su ljudi koji vidiš tada nikad više, a zapamte te i ovaj, razbiješ tremu, jako je to u početku bilo odmah. Evo, da niko ne vidi. I onda ove, ko se ne... Za radio slušao, da se upravo pokrila preko glave. Ovaj, znači, pokriješ se i kao pevam ja tu nešto, samo da me niko ne prepozna, a onda me postaje bukvalno bilo baš briga. Ove, i onda je prvi band, ne znam koji je bio, High Voltage svojevremeno, i to je bio Tribute Rammsteinu. I to je bilo fenomen. Posle su nastale neke druge priče, pa evo i kako se Bože zvao, No Excuse, to je čak bend u kome sam ja pevala sa Nemanjom, koji je sad u Nevernim bebama, ne? Pa onda Atlantida, kasnije se zvao Atlantida, znači to prosto to su ti neki ljudi koji su danas zreli muzičari, a svi smo počeli da kažem na isti način. A posle Atlantide počela se slušaš Donovana. Ove, tako da je nekako tako išlo, prosto iz benda u bend, žanrovski isto sam šetala, ne pretjerano, iskreno, znači uvijek je to bio znači pop, rock, iskreno nisam bila, ajde, ne računam taj High Voltage, ali nisam bila u bendu koji toliko neguje tvrd zvuk kao što je Pluton. Ja sam prvi put ovdje imala priliku da pevam Iguano Apes i Cult i mislim sad i System of a Down i mislim gomilo neke stvari koje zaista sam naučila da zarežim. A svojevremeno kao klinka sam bila, hoću ja da grolujem i da skrivujem i kako se to radi. I onda ti dođe zla i kaže, Jana, nemaš što da pevaš tako, to pevaš kao, kako si rekao, naci metalka bez sluha. Da. Tako da. Kao ne. Kao to nećemo. Pijena metalka bez sluha, da. Pijena metalka bez sluha. Tako da je to bukvalno bila neka varijanta, ali onda otkriješ ovaj, u sebi da prosto imaš neki drugi glas, neku drugu boju, neki drugi bes u krajnjoj liniji. Jer i to je način da iskažeš emociju. Znači nekad vikanjem, mislim vikanjem. Ne verujte joj, lepo peva. Da. Umem ja i da pevam lepo. Ne verujte joj, lepo peva. Posle ćemo da čujemo, imali smo priliku pre početka emisije da čujemo single Sanjam. Yes. Posle ćemo da čujemo još jedan, pa će slušalci i gledalce se uvere tu u ono što pričate. Nežna metalka. Da, to su nam još i najnežnije pesme. Yes. Da, ovaj Sanjam i Or koja će biti posle puštena. Sanjam je jedna ovaj pesma koja onako dugo se kuvala u nama i to je praktično Jelenin prvi tekst, gdje smo nešto tako, stvari ona je napisala ceo tekst, sam ubacio tih neki par morskih delova, bio moj doprinos, trebalo na morskom je plavom žalu, ali to je bila jedna lepa saradnja, pošto je malo prepomenula i Nemanja iz Nevernih beba i ceo tribe Neverne bebe, to su naši, mislim, jako, jako dobri prijatelji privatno, i zaista nam dosta pomažu, mi smo često nastupali sa njima, zloupotrebljavali njihov studio u više navrata i nastavit ćemo istim tim trendom zloupotrebljavanja njihovog studija, baš konkretno za tu pesmu je Milan koji je direktor benda, šef na bende, CEO Nevernih beba. Ovo je odsvirao i klavijature Hammonda i uradio kompletnu produkciju. Kebac, bubnjar Nevenih Bebe, nas je onako potpuno neočekivano častio sa svojim bubnjem. Da, bila je jedna simpatična priča, znači Milan ga zove u 3 ujutro, kaže, ajde zlaj, kaže, odsvirao ovaj buben, nešto, prosto mi imali nekakav buben, tu nešto se tu Milanu nije se vidjelo, čovjek stvarno perfekcionista, misli što se čuje po njegovim pesmama, to zaista je sve savršeno, odsvirano, isproducirano, osmišljeno, zaista do van granica perfekcije. I nešto u nekom momentu zasmetalo Milanu, nije mi uopšte čak ni rekao, nije mi ni javio, nego je on u 3 ujutro nazvao Kebca, kaže, ajde Kebo, kaže, pošto Kebac isto ima svoj studio u Valjevu, kaže, evo, kao šaljem ti matricu, snimi kao Zla i Bubanj, i Kebac u 7 ujutro vraća njemu, šalje mu isto mailom, evo, kaže, snimio sam ti Bubanj za Zla i to večer, ja dolazim u studio, oni jako srećni, puštaju mi pesmu i ništa mi ne kažu, kao, e, ja čuješ nešto, rekao, pa čujem, naravno. Divni su, zaista, ovom prilikom i zaista
zaista sve pozdravljamo i Milana i Kepca i Jelenu Tijanu i Ranđu, Jelenu Tijanu, celu ekipu, to su ona naša braća i sestre. Velike lekcije. Devine. Kako uspevate da ipak imate i druge obaveze i posao van samog benda? Kapiram da vam je bend jedna velika ljubav, ali jedna smena, druga smena, kako izgleda jedan vaš dan? Ono? Kažu, ne vežbam uopšte. Šalim se, pa nije, pre svega je ljubav. Kad voliš, on ćeš naći vremena i ukrašćeš vreme, otećeš vreme. Znači, kad nešto, to može se porediti ono zaista sa zaljubljenošću. Kao sledeći naziv singla, ukrao sam vreme. Ukrao sam vreme, kad si zaljubljen, ono, naći ćeš svako vreme da se nađeš sa, ne znam, devojkom, dečkom ili ko već šta je preferirao polova. Tako i mi, u stvari, mi smo zaljubljeni u muziku, zaljubljeni taj naš bend i onda ćemo bukvalno nekad ono, što kažu, i na silu i uprko svemu naći vreme i za probu i za svirku i sve, tako da, a sreću mi ni ne sviramo toliko često, to jest selektujemo gde sviramo i koliko sviramo, ne idemo baš ono pod svaku cenu da prihvatimo svaku svirku, nego zaista sviramo na mestima gde nas ljudi dobro prihvataju i vole i onda da se ne bi baš zbog istog razloga potrošili. Mi nismo ono što se naziva tezgaroški bend. Znači mi zaista čak i te kavere što sviramo ono srcem i dušom, zato što ih volimo. Znači, sviramo ono što volimo, ne ono što moramo da sviramo, nego baš se svira srcem i dušom. I onda ne moramo ni da pristajemo na taj neki na tu učestalo sviranje koliko ljudi koji zaista ono i možda i egzistencijalno zavisi od te svirke, znači mi ono baš za gušt radimo. Kada si ti prvi put došao u dodir sa muzikom? Kad si ti prvi put nešto zasvirao ili možda napisao ili zapevao? Dodir sa muzikom bio je, ja mislim, vjerojatno sam imao 2,5 ili 3 godine kad sam bio backstage u Dubrovačkih Trubadura, mislim, to je pošto su to bili prijatelji mog oca pokojnog i on se družio sa gomilom njih, pa onda sa Rajkom Dujmićem koji je komponovao čuvenu numeru Skalinada. Sad, ovo je sad sve neka dalmatinska priča, pošto sam je rođen u Splitu i koji je mene čuo kako pevam i onda je rekao, ovaj mali ima sluha, naravno to smo i roditelji ignorisali, pa sam se ja tek setio negdje u pubertetu da imam sluha, pa sam počeo da sviram gitaru. Ali činjenica jeste da ceo život sam je okružen muzikom i dobrom muzikom, stalno se neka muzika i slušala kod mene kući i onda tu nekim tim pubertetskim danima kad je bio veliki problem kako zavesti devojke, tad su gitaristi bili jako popularni, i onda sam ja naravno rešio da sviram gitaru. I tu sam se zeznuo, naravno, pošto sam ja ostao sa gitarom, ovi drugi oteše devojke, ja ostao sam sa gitarom, da mi je preostalo samo da vežbam. Da, na devojkama, gitari. Treba poneseš ove slike. Tako da ta neka priča počinje negde tamo, recimo, 8. razred, 1. srednje, mislim, negde to leto, kad sam ja dobio tu svoju prvu gitaru akustičnu, i onda sam kao besomučan vežbao po 10 sati dnevno. Stvari, to je period kad sam najviše i vežbao, realno. I skidao pesme, tad nije bilo ni YouTube-a, ni interneta, nego šta čuješ, moraš da skineš, mislim, nije bilo ovih pomagala, jeli, današnjih. I to je jako dobro, se tu razvija sluh, razvija se muzička inteligencija i kreacija negde, tako da sam ja u stvari jako zahvalan na tom periodu, a i dobar period sam bio uhvatio tog muzičkog odrastanja, to su bile neke kasne 80-te, kad je stvarno muzika bila u svom jeku, od Metallike do Iron Maidena, od U2-a do Depeche Mode-a, od Kalta do ne znam svih tih nekih bendova koji su dan danas meni negde uzor, oni su tad bili zaista ono što kažu u top formi, i izbacivali najbolje pesme i najbolju produkciju i to je, evo, i dan danas priznaju svi da to vreme teško može da se ponovi tog muzičkog kvaliteta, mislim, evo, od Prince-a, David Bowie-a, svega toga, znači što je bilo, što je u to vreme bilo aktualno i što je bilo nekako, što je davalo najbolje rezultate. A gde si ti završila osnovnu školu? Jesi nekad bila ono u fazonu, imamo priredbu, ja ću da učestvujem? Pa, dobro, ja živim inače na Unci, prigradsko naselje, i nije prošla priredba gde ja nisam bila solista. Pretpostavila sam. Mislim, ne mogu kažem da sam ja od uvek bila kao što sam u Plutarnju. Ja, ne. Ne mogu kažem da sam bila stidljiva, ali prosto, ne znam, to mi je nekako, sad kad se setim tog nekog vremena, sve su to neke one kompozicije fine, drage, sve to super za mame, tate, bake, deke. Šta ti se desilo? Šta ti se desilo? Ali, nemam pojma, nekako sam i ja bila u manjini što se tiče i muzičkog ukusa,
I mislim, ok, mala je sredina, mi se svi znamo, meni su svi ti ljudi dan danas dragi, sve to stoji. Znači, drugačije je to u maloj sredini gde ti svakodnevno viđaš ljude sa kojima si išao u osnovnu školu, tako da je to stvarno super. Ali ovaj, te priredbe, to, ne znam, meni je to bilo zaista super. Ja sam čak u nekom trenutku krenula da sviram harmoniku. Znači, što je meni bilo, znači, ja sam tela klavir, ali toga nije bilo. Što bi mogla, vidiš, možda da bi danas to mogla da se isplati bendu, to vidiš, kažem. nisam znao. Hvala Vanja na ovo, što smo uspeli slučajem ovu informaciju. Čekaj, ja mi idem na Mars ili ne, misli, svaki put, ubacila sam namjerno ovaj, neke narodnjačke trilere, čisto ovaj, onako malo da se našalimo, a s obzirom da sad imamo i neki vokal procesor koji je onako sjajan, gde malo tretiram besomučno neki efekt gde sam kao veverica na steroidima, tako da tu moram da probam na nekoj svijetu. Samo ste našali 100 euro meh i 100 euro meh, pustite. Kažem, kad raširim i kolika sam žena. Sad se promoči kartica. Da. Ove, tako da, mislim, nije to loše, znači imali smo mi dobre nastavnike. Vidim ja da ćeš ti posle emisije zlaj, taraparaparam. Nisam znala kako ljubav da ti dam. Ove, ali što znam, nekako zaista tek sam iskreno krenula da u te neke muzičke vode tek nakon toga i konkretno da obraćam pažnju na muziku kao takvu, zato što iskreno mi smo u osnovnoj školi imali katastrofa časove engleskog i to, znači sve što se radila, radila se sama kroz filmove, muziku, ali tek u srednjoj školi kada si ipak ti u kontaktu sa, da kažem, gradskom decom, sa gradskim dešavanjima, kad ti imaš priliku da izađeš na mesta gde su ljudi slični tebi, da zaista budeš deo cijele te priče, je tek onda sve to kreće. Znači, ja nemam kažem, naravno, mislim, bilo je naravno još ljudi koji su slušali i punk i rock, ima nas i danas. Volao sam devojku iz grada. Ali drugačije je to ipak kad se krene u grad i kad se krene, mislim, na ta kultna mesta i akademija koja je zatvorena i gomila još nekih mesta koja više ne postoje, nažalost. To je zbog tebe zatvorena, nije? Pa nije. Tako da, tek negde zaista od srednje škole sam, da kažem, definisala što se meni zapravo zaista dopada. A sve to što je bilo pre toga, bile su te muzičke sekcije, te takmičenja, Zlatna sirena, sve to stoji. Ali tu sam, da kažem, krenula da, pa bila sam Zlatna sirena. Evo, Zlaja se smeje, samo Zlaja zna zašto se smeje. Mala sirena, da. Da. Zlaja je otkriva danas u emisiji. Na morskom je plavom žalu. Ovo je koga, ovo treba da se preimenuje na psihijatrskom kauču kod Vanje. Da. Pričajte mi o vašem detinjstvu. Hello, my name is Jelena, joj, dobro, pa mislim, kapiramo ono što hoćeš da kažeš. Negde si tu pronašla ljude sa kojima možeš da pričaš na možeš to, da temama što koje što tebe da, zanimaju i da napreduješ onda u suštini. Pa dovoljno je biti drugačiji, ovaj, pa da ti samo to po sebi bude, da kažemo, ipak neka okolnost koja te dovodi u neke situacije da si zaista usamljen. Mislim, ja sam nekako od malih nogu predodređena bila za te neke umetničke pravce, znači ja sam završila grafički dizajn, to mi je izvorna profesija, u nekom delu života sam jako mnogo i slikala, pa sam prešla na fotografiju, znači kako god okreneš, od malih nogu sam ja u tim nekim umetničkim vodama. I bila sam drugačija od, da kažem, svojih vršnjaka i sve to imalo svoje, znači kad ti pokušavaš da kažeš nešto, ali te ne razumiju, ne hoće, daleko od toga da neće, znači, ali jednostavno ne mogu jer ne razumeju taj svet. Ove, tako da je zbog toga, kad je krenula srednja škola, kad ti kreneš i izlaziš na mesta gde takođe ima ljudi koji su drugačiji, pogotovo, mislim, muzičari, bagra, ove, divni ljudi. Fini smo ljudi, trpimo je, mislim, šta ćemo. Šta će, jadi samo, šta će, evo dve godine. Bolji odoše boljima. Posedeo je kako sam ušla u bend, pojavile su mu se prve bore. Ali dobro, obrve mu rastu. Dlak iz ušiju. Ali dobra je stvar što prosto, ne znam, eto, kako je sve to krenulo u srednju i tako nekako sam ja našla svoj put i tome sam ostala verna, ogomila nekih mojih i poznanika i drugova i prijatelja. Isto, svi smo mi bili i rockeri, metalci i volili to što slušamo i što radimo, pa su neki, opet sticam okolnosti, otišli u neke komercijalnije vode, pevaju i narodnjaki, sva što super poštujem, znači to je opet što kaže Zlaja, drugačije kad neko od toga živi, a drugačije kad neko može sebi pa bukvalno da priušti da se time bavi iz ljubavi, ali ja sam nekako odabrala da ostanem verna
ljubavi i da se ne prodam. Ne, teško je raditi to, nije lako, uopšte nije lako, ja znam, mislim, gomilo mojih prijatelja, muzičara, ono, već dugogodišnjih, koji se bave, jeli, tim nekim drugim vrstama muzike, koji nisu u tome, u smislu da oni to vole, oni to ne vole, oni to doživljavaju kao posao. I to zaista, kad doživiš kao posao, zaista zna da bude užasno naporno i psihički i fizički, to za njih nekad ono totalan teror, a meni je lako. Nije mi teško ni da vuklem opremu, ni da vozim po 3-4 sata, ni tamo, ni nazad, ni da odsviram ceo koncert, da potrošim, ja se ne osjećam umornim, a oni se jadnu i ono stvarno što kažu nakon 2-3 sata svirka, već osjeća slomljenim umornim, baš zato što u stvari bave se nečim čime moraju da se bave, što negde, pa realno i ne vole, ali su prisiljeni. A realno, ono, šta mislite, da li neko, iako postoji, institucija, osoba, organizacija, tim, ko podržava autorske radove i bendove, da li vi imate još od nekoga podršku i šta mislite, šta će se samo, desiti evo, sa autorskim evo, bendovima bukvalno, za 5 godina? Bukvalno ovako, ono što smo mi doživjeli, to kažem kao jedan, hajde, etabliran bend, znači nije da ljudi nisu znali za nas, pogotovo po tom kave radu i po klubovima i sa gomilom nekakvih poznanstava u tom muzičkom svetu. Ali smo takođe doživjeli da što se tiče samog nekog našeg prezentovanja autorskog materijala, to je bukvalno bilo na jednoj, na bazi, imali smo podršku samo ljudi koji imaju sličan entuzijazam kao što smo. I što se tiče radija, što se tiče televizije, što se tiče drugih medija. Udruženja isto. Udruženja, svega toga, znači podržali su nas ljudi koji su zaista entuzijasti rock'n'rolla. Gde god smo pokušali, kako da kažem, nekim tim komercijalnim medijima ili mainstream medijima ili kako bih već nazvao, tu ili jednostavno dođete do zatvorenih vrata ili vas možda nešto, znate, onako pomenu vas i sve to, ali da će neko ozbiljnije da se bavi time i to više nema veze čak ni s time kakav kvalitet nosite. Znači to apsolutno možete da imate zaista najbolje produciranu, iskomponovanu, fenomenalnu pesmu koju recimo neko drugi kad bi snimio, koje je drugačije ime i to se dešavalo, ima niz primjera koje bi ja mogu sad da izvlačim, ali ajde što kažem da sad ne personalizujem previše sve to. Znači imate autora koji snimi identičnu pesmu sa identičnim aranžmanom koja recimo bude potpuno nezapažena, neki drugi autor to isto snimi sa istim aranžmanom, malo je nešto diskretno izmeni tehnički i to ima ono tipa milione pregleda na YouTube-u, tako da zavisi užasno te podrške medijske, bukvalno, znači sve se to svodi na ono standardno srpsko ko stoji iza koga i ko koga gura i tu što najgore, čak ajde da se gure neki kvalitet, pa i ajde, ali situacija su vrlo česte da među tim, ajde, uslovno rečeno etabliranim bendovima, vi imate nekih sjajnih muzičara, a imate nekih ljudi koji ne bi prošli ono zaista, realno sad ne pričam ovo da bi bio maliciozan, zaista ne bi moglo prođu ni na audiciju, ni za osnovnu muzičku školu, mislim, po svom kvalitetu, odnosno nekvalitetu sviranja i pevanja. I čak imam ne utisak, nego negde i maltene negde dokaze da se, pogotovo što se tiče rock'n'rolla, znači da rock'n'roll je malo nezgodan jer zna da bude super sviran. I uvijek je rock'n'roll na neki način držan pod kontrolom, koliko je mogao da bude držan, ako ga pustite malo, on ima taj neki bunt u sebi, ta neka priča buntovna koja praktično nijednoj negde, nijednoj, ne samo vlasti, nego nikome ko je li bi teo da se ne talasa mnogo ne prija, i onda vi morate na neki način rock'n'roll da kontrolišete. Onda je najbolje da napravite neke svoje rockere koji su kontrolisani. Tako da se čini mi se da, sad ne znam da li je ovo možda malo i prejako za ovu emisiju, da započnem tu temu. Samo ne, samo izvali. Ali čini mi se da zadnjih i desetaka, možda i više godina, da se jedna scena se podržava koja se bukvalno prodaje kao rock'n'roll ili kao neka češća alternativa ili šta li je već ovde u Srbiji, koja zaista niti ima taj muzički kvalitet, niti ima taj produkcijski, niti jedan realno kvalitet koji bi negde, kako da kažem, ako se poredimo sa svetom, ne bi mogao da prođe nigde, ali se to kod nas definiše kao nekakva rock scena.
A ta rock scena... A pritom nije istina da nema kvalitete, kažem. A nemo... ima recimo bendova, da. Zaista ono, da se smrdeš kako dobro zvuči. Tačno. I koja je verovatno ima demo i koja ima 200 pregleda, ali, ali ima dušu i kad slušaš... Ne, ono... na festivalima, ja već godinama fotkam. Tehnički gledano, to su bendovi koji su vrhunski, koji bi mogli komotno da idu na svetske festivale, ljudi da, što bismo mogli mi da se... Znači, apsolutno, ne samo klinci ili kad nego... Ali kad ih čuješ, da. Ali jednostavno, oni nemaju podršku, nemaju apsolutno nikakvu podršku i to je zaista taj neki, to bi recimo negde u svetu ili u Evropi, ne znam, to bi bio zaista nekakav mainstream rock'n'roll ili bi bili bar zapaženi ako ništa drugo, kod nas takvi bendovi nemaju apsolutno nikakvu šansu, ali zato imaju nekakvi bendovi koji su svi oni imaju jednu zajedničku komponentu, onako vrlo su, da kažem, smirujući, umireni, da ne kažem, sedirani. Mhm. Sedirani sa čime sve može da se čovjek sedira. I pazi ti kao ja, doktor, kao lekar. Ja kao može da se sedira. E, svi ti bendovi koji se jeli sad pod neki rock alternativu ovih zadnjih 10 godina prodaju po Srbiji, su nekako imaju tu sedativnu komponentu. Malo onako da umirujuću, nemaju taj iskonski bunt i to vada nekom odgovara da to bude. Dobro, svako sluša ono što voli, samo što je šteta, što zaista u godinama fotkam i autorske festivale i zaista sam se naslušala tamo tako kvalitetnih i klinaca i starijih ljudi koji rade fenomenalnu muziku, zaista, znači oslušaš njihove autorske pesme i bukvalno ostaneš zabezeknut, kreneš da ih tražiš i baš to što si rekla, 200 pregleda, A ja se oduševim, znači... Sad smo skoro bili na festivalu Užica, svirali smo i to smo, ajde se pohvalno, bili headlineri, Užički rock festival je bio i koji baš podržava Užičke vrlo talentovane rock bendove, mi smo bili oduševljeni. Znači, koliko dobrih bendova, koliko dobrih muzičara, njihovih lokalnih tamo, pritom su nekoliko je bilo baš samo autorskih bendova, kakve pesme imaju ljudi, znači mi smo zabezeknuto slušali, pa to je potpuno fenomenalno nešto. Hit do hita, ljudi. Igranje regijom, rokom, fenomenalno. Da, crossoveri, Judah Fenn i ljudi, pritom to je vrlo kompetentno zvuči, ma niko nije nikad čuo za njih. A ljudi kidaju kako sviraju, fenomenalno. Tamo oni imaju neku svoju publiku koja čak i zna tekstove, zna, fenomenalno. Ali to zaslužuje, kako kažem to, zaista zaslužuje širu publiku. I ne samo oni, nego još gomilo takve bende, znači možete da zateknete tako dobrih, znači ima ko da svira rock'n'roll, ima dobrog rock'n'rolla, samo to je rock'n'roll apsolutno nema pristup uopšte ni blizu nekog mainstreama. Čak i neki mediji koji se nazivaju rock medijima u zadnje vreme, što kaže i po gradu i po regionu, ni oni nešto, oni potpuno neku drugu neki priču. Neki sedativi. Potpuno neku sedativnu priču podržavaju ili neku priču od pred 30 i nešto godina, mislim, mi smo odrasli na toj muzici, ali desilo se i nešto muzike umeđu vremenu u zadnjih 20-ta godina nove. Ne možemo uvek da se vraćamo na scenu, ako ne dajemo priliku, da. Cepeline, koliko god ih voleli ili nešto, daj ljudima nešto novo što se dešava. Toliko, a ima. Toliko dobre nove muzike ima, koje ne možete sem po YouTube-u i ovako nekim ličnim istraživanjima da otkrijete uopšte, ajmo, strašna muzika. E sad, da li su festivali dobra ili loša prilika da se neko prikaže, u smislu, ako imamo 500 festivala, onda se ja pitam, dobro, a šta je inače sa scenom kad se završi festival i sa klubovima, ili ako imamo festivale, konačno imamo mesta ili datume gde možemo da čujemo neke ljude. Ja sam uvek tu podeljenog mišljenja od festivala do festivala, ne znam za vas. Pa to je problem pre svega zato što se konstantno, znači, provlači ista imena. To je po mom mišljenju veliki, veliki problem. Konstantno svaki festival, copy paste. Znači, bilo bi to stvarno super kada bi festivali zaista, evo, baš ovo što smo pričali sada, podržavali upravo raznolikost, kada bi zaista i mlađi i stari, nebitno, ljudi koji imaju šta da kažu, dobili priliku da se predstave publici. Samim tim, publika bi imala priliku da čuje nešto novo, samim tim bi ih tražila ako im se sviđa, samim tim stvara se neka podloga za neku scenu. Ako imaš 5 festivala i da se, što kaže, zla je provlači 10 imena, konstantno. Ako pogledate, recimo da ima neki, ajde, pustimo rečeno, neki 15-ak festivala, do 20 po Srbiji regionu, od, ne znam, tog nekog perioda aprila, maja, pa do, recimo, septembra, oktobra, kad je realno da se svira na polju. Da.
I uzmite sad, nije bilo što kažemo, ko bude zaludan može da uzme, da popiše headliner svih tih festivala zadnjih 5 godina, shvatit će to 10 istih bendova. 10 istih bendova. Znači to je jedan apsolutno monopol. Znači neko ima monopol na te festivale, pritom to nisu festivali komercijalni u smislu, znači ljudi plate kartu, mislim plate ljudi tu neku kartu, neku lovu, ali glavna lova koja dolazi ali za finansiranje tih festivala je budžetsko, sponzorska, onaj čekaj sad, mislim, znači to je očigledno, vrlo očigledno, ne treba biti mnogo pametan pa zaključiti da neko nekome krajnjoj liniji, ono što bi se srpski reklo, namešta nekakav posao. To nije okay, realno. Da, headlinera mora da postoje, ali treba napraviti nove headlinere. Što kaže, kad smo već ušli ili u celu tu priču, možda se godinama, decenijama, o te neki dočeci novih godina, ti neke proslave po trgovima, po ovo ono, pa toliko je, mislim, ja sam sve nam je jasno zašto, šta i kako i ko tu dobija i šta kako dobija, ali što kažeš, imaš gomile nekakvih fenomenalnih bendova koji bi ti svirali za mnogo manje pare, mnogo bolji repertoar, u krajnjoj liniji ne mora se to vezivati samo za novu godinu, kad se prošetate malo po Evropi, pa to je stalno puno nekakvih festivala, to stalno nekakvi ljudi sviraju od studenata, akademija koji izvode klasična dela, pa preko bendova koji onako sa nekim malom opremom, razglasom stalno negde sviraju, to od Minhena do Soluna, od Rima do Venecije, od gde god krenete, Beča do Pariza, stalno imate neka dešavanja, stalno je tu neki puno, neki potpuno fenomenalnih, talentovanih mladih ljudi koji svugde sviraju, to jedino u Beogradu, nažalost, ne viđamo, uopšte ne viđamo, ili po Srbiji. Ma ima, opet, nije tako često. Ni blizu, ni blizu. Znači, ne može da se poredi sa onim, a ima potencijala, imaš ljudi. Ima, kako ne. I to bi moglo da se radi, toliko je, kao kažem, ideja, toliko je nekih mesta gde bi to moglo da se ostvari. Pa imamo prostora, da, imamo prostora. Prostora imamo ogromno, pa možeš u Beogradu za večer, možeš da napraviš sigurno na najmanje 10 lepih prostora, možeš da napraviš različite svirke. I za mnogo male pare. Kad smo kod toga, gde je sledeća svirka i ona poslednje? Sutra je jedna. Da, Udruženje rock muzičara Srbije, Mutapova 12. Mutapova 12, jeste, s početkom u 10 sati, sa ograničenjem do 1, zbog, kućnog reda, kućnog reda, nereda. A odmah nakon toga, naš dragi, najdraži Šabac i klub Baro. Smo počasni šabački bend. Da mi sad da objasnite šta vi toliko volite u tom Šapcu. Vi svaki put kad se vratite... Mi volimo tolike srpske gradove, zaista i Šabac, i Požarevac, i Užice. Ali negde mi se čini da je Šabac poseban. Ima nešto u tom Šapcu, zaista Šabac je zaista jedan od najrokerskih gradova. Oni imaju vrlo ozbiljnu tradiciju rock bendova, ona za 30-ak i više godina i festivala. I to su ljudi koji zaista i žive rock'n'roll i vole tu scenu i mi obično recimo kad negde gostujemo sa strane prvi put ili onda obično recimo kao dogovorimo se u bendu da odaberemo ipak možda malo mekši repertoar pošto ljudi nas još uvijek ne znaju, ne znaju da se možemo malo uslovno rečeno komercijalni, malo poznatije pesme, sve mu Šapcu. Da. U Šapcu mora se svira brutalno, brutalan metal underground, znači oni ne priznaju ovo komercijalu uopšte. Znači Šapčanima moramo samo onako najsuroviju varijantu, što nama naravno ni malo ne smeta, čak šta više. Da, to je fenomenalno. Kaže, mi smo imali čak, evo baš je situacija bila prošla svirka, kao, da li da sviramo tamo Chop Suey ili ne, ajde, da, kao, ajde. I krenuo mi System of a Down. Kao, ajde, neka ide, ali ceo klub, znači klub koji je na dva nivoa i plus neka galerica iznad bine, znači radi, pulsira kao jedan, znači smo stali. Onda postoji još jedna stvar, Šabac i sluša i voli naš autorski rad, Šapčani znaju sve naše pesme na pamet, traže ih, vole ih. Zaista imamo sa njima jedan divan odnos, ali nije samo Šabac. Da, naravno, pa vi putujete po Srbiji, jasno. Divno je bilo sad zadnji put u Užicu, mi skrenemo sa svirkom, ajde u Užicu ranije nismo svirali, bar ne u toj postavi. Klinci iz prvih reda, oni svi znaju pesme naše, pa to smo se nadelili diskova, napotpisivali. Kostonci da su došli, preslatke neke klinci. Muzičari znaju da budu sujetni, ali kažem, oni ljudi zaista toliko su divni. Znači, ali stvarno nije, sad mora da se kaže ono,
ali zaista toliko draga i deca i ljudi koji su oni ne, bili naši kolege muzičari ovi to tako jedan normalan pristup koji ja dugo ono ko da se znamo 100 godina bukvalno. Zaista kao drugari ono ko da se znamo ceo život bukvalno takav nekakav jedan pa realno iznenadi se kad vidiš nekog normalnog i nasmejanog apsolutno još smo dobili izvini sa slepe kako sam te da ali jedna dobra stvar koja znači moram na usta moja hvalite nas ali zaista moram da kažem mislim, u krajnjoj liniji može to, ne opomena, ali čisto za nauk, možda i drugim bendovima. Ono što smo najčešće dobili, gde god da smo gostovali, van Beograda, to je od same publike da kažu da uopšte nismo umišljeni, da nismo sujetni i da ih ne tretiramo uz dužno pošto kao seljaki. Znači, to je x puta sam čula sami rečenicu. Ljudi da koji su ove dođe i kaže jo vi ste super vi ste sjajni niste ona kao ja mislim iz Beograda van bukvalno sa tako ne jednom ne dva put 100.000 puta mislim mi pre svega smo svi normalni ljudi radimo ovo jer volimo sviramo jer volimo poštujemo našu publiku ne ali to što kaže to je dobro upozorenje još kaže kolegama muzičarima da ono što kaže malo spuste ručnu Over, to su ljudi, ne treba podcenjivati nikoga, to je danas... Kakve veze ima odakle? To su sve gradovi sa ozbiljnom tradicijom. A druga stvar, danas je sve globalno selo, danas svako ima internet, danas svako ima informacije, zna se šta se desilo juče, danas ovde, onda tu ljudi prate scenu, znaju šta se desilo. Da, ali tu negde na kraju dana ipak je poštovanje koje pokazuješ publici. Apsolutno, treba... Da dođeš na vreme, da ne kasniš, kad si rekao da ćeš da objaviš, objaviš, da budeš... Ne, mislim, naša svirka da ne bude ono kao potpuno srčana do kraja, pa sad nekad se dešavalo što kaže da ti dođe, mislim, ono bude neka loša poseta, dođe 15-20 ljudi, nekad dođe 200, ne 300, ne veze, svira se isto. Sa istom energijom, ti istu stvar treba da isporučiš i ovim ljudima koji su ono polu zainteresovani, nezainteresovani, ne znam kakvi su, ili ovima koji te obožavaju i bez obzira koliko ih je i kakav je klub i kakve su okolnosti, da li te gazda zezno, da li te nije zezno, jer ti stojiš iza tog svog rada. Znači ti moraš da držiš jedan nivo, a opet kažem ti ljudi, to je publika zbog koje ti sviraš. Ne možeš ti da se postavljaš arogantno prema publici, jer to jesu ti ljudi kojima se ti obraćaš. To su ukrajinci, to su tvoji prijatelji. Samo ti još ne znaš da su ti prijatelji, a to su ti prijatelji. A bilo je stvarno situacija gde nama treba da izađemo na binu, sve namešteno, super, klub pun. Paf, mikseta se zapali, znači nije ni do nas, jednostavno tehnički loše povezano. Mi gotovo, znači to je već kasnije svirka, ljudi već da li odlaze, da li ne, znači jer ne dešava se ništa, povezuje se neka minijaturna mikseta, ne čujemo ništa, znači izlazi zvuk, roka, 4 sata, znači gde ja sam imala tako upalo mišića, nisam mogla direct držati, nego sam nogama lupala u binu i tako svirala direct. To 4 sata bez pasta niko ne svira, to samo to sam imala da... Ali bukvalno, znači gde ja sam, ja ne znam, svi mi smo popili, ne znam, ja mislim 2-3 litre vode, što kaže, ne idete se u toalet, ali sve izašao kao zraškanje. Zašto kažeš voda, a misliš na pivo? A nije. Ali poslednje... Priznala bi ona. Zašto kažeš? Evo sada u Požarevcu, publika je tako dobro reagovala, isto je 3 sata, 45 minuta svirke, ali, znači, ostao si već bez glasa, gotovo, znači, ali ljudi, bis, kad ceo klub, znači, traži, kad hoće, znači, žele, oni ne žele kraj, neki ide, bis, neki ide, sve. Ne želiš kraj. A da vas pitam, šta se dešava sa albumom, kad mi to možemo da očekujemo, ili da vas ne pitam, nam ne stajem na muku. Pitaj nas slobodno, pitaj nas slobodno. Čekaj, da vratim sad vreme, drrrr. I šta se dešava sa albumom? Koji album? Sanjali smo. Doterala cara do duara. Znači, mnogo smo bili, ne mogu što nismo mi bili čak ni lenji, nego jednostavno neke okolnosti nisu išli na ruku. Album zahteva, stvarno, ako ozbiljno misliš da ga radiš, a mi smo malo onako, malo perfekcionisti. Malo, zaista, možda nekad i više nego što treba, sve to merimo, premeravamo, odslušamo, preslušavamo, ali opet to je nešto iza čega stojimo. I zaista, do sada šta god smo izdali, zaista smo ponosni na to, od što kaže, kompozicijskog do tehničkog dela, jako smo zadovoljni. E sad, kažem, mi smo možda tu malo negde sporiji u izdavanju svega toga, ali zato, dok sebe ne zadovoljimo, neću, međutim sad je već doteralo cara
do duara i ovaj, sad bi album trebalo zaista da se ovaj, imamo neki, ne kažem baš ono rock, ali smo sami sebi negde više zadali taj rok do kraja marta da se taj album konačno izda. Ovaj, srećom, većina pesama su tu ovaj, već urađene, iskomponovane, izaranžirane, ostalo nešto tu da se doradi naravno i da se... Ovaj, da Jelena napiše tekst. Da, još neke malo tekstove sredi, i, ovaj, ali u principu ja očekujem da, ovaj, da ćemo ovaj, uspeti to do kraja marta, ne samo da snimimo, nego i da izdamo. A možda još da neki se... spot? Oda. Kao čekamo samo da Jelena donese kameru. Ova pesma koja će sad biti prvi praktično jeli single nakon ove male pauze, ovaj, nakon Sanjam, ovaj, pesma Antigravitacija. Ovaj, ta pesma je krenula u stvari kao jedna simbolična, pa čak i delom ljubavna pesma, ali nosi jednu ozbiljnu poruku. Jednu, i koliko se ja sećam, to je bila knjiga ili izložba? Knjiga našeg prijatelja Borisa Starešine, koji je čovjek, je, inače moj prijatelj još s medicinskog fakulteta, ali on bio pametniji od mene, pa je na vreme odnosno od medicine i prebacio se na književnost i ovo je jedan inače divan čovjek i divan književnik i, ove, i uspešan. I ove, on je napisao zaista, njegova najnovija knjiga se zove Antigravitacija. Ja zaista, i prošle nedelje bila promocija u galeriji Polet, te njegove nove knjige, on je jedan izuzetno duhovit, izuzetno talentovan pisac i zaista piše drugačije, to, više možda se njegove knjige, njegove književnost sporedi sa filmom, znači to je kao da, recimo da je neko, da kombinacija Matrixa i Monty Pythona, ako može to ikako nekako da zamisli, onda je to to, prilika, znači jedan potpuno neverovatan, sarkastičan i apsolutno ove, naučno-fantastični humor, bizaran u neku ruku i sa nevjerojatnim obrtima i ove, on je i po toj knjizi svoj napisao pesmu. E sad, onda smo se dotili mi te pesme tog teksta pa smo ga onako malo masakrirali da bi on bio pevljiv. Da bi on bio pevljiv, pa smo se tu malo možda i negde zanijeli, tako da je to sad više Jelenin nego Borisov tekst, ali funkcioniše odlično. U suštini njegovi stihovi su nam bili konkretni, znači na bridžu u pesmi, su nam bili inspiracije, ali pesma je prethodno se zvala Kleopatra, radna varijanta. I bila je neka, da kažem, stvarno ljubavna varijanta teksta koja nikako da se tu nešto završi, jer jednostavno vada nije leglo, vada sve kako je suđeno, stvarno. Da, onda, pesma je samo sebe našla. Ali bukvalno, ali odjednom krenulo, ja često volim da se šalim da će me Zlaja zatvoriti kod njega u kupatilo, da ključati vrata, zato što ja uglavnom, znači ideju za pesme, no ono dok se tuširam i tako to. Vada je akustično dovoljno. Da. I onda kao, jel kupati, ja sad ću lepo te zatvorim ovde. Prirodni reverb. Pošto nam je mini studio kod Zlaje u kući i onda, znači, bukvalno se šale da će da me zatvori kupatilo i tako ću da napišem sve tekstove. Ali činjenica jeste da zaista smo sedeli i kao dumali šta, kako da se peva i u tom nekom naletu, bukvalno za jedno večer napisan tekst. I tek kada smo je zapravo... Za dve godine i jedno večer. Ali sjajno to što tek kada smo je izveli, znači ja sam, meni falila nešto polovina strofe i Zla je naravno kasnije na probu i svi smo u stvari kasnili, jedan je bumljar naš dragi, Srki bio na tačan, znači u stvarno ovoj nođe. I onako promrzli, nekako gledam šta se rimuje, gledam one Zlajine sinonime, ali bukvalno na jednom papiru, šta se rimuje i tu nešto napišemo. I tek u stvari, kada smo prvi put izveli celu pesmu i kad je ceo tekst, stala sam... Sama sebe našla i tek onda skapiraš koliko je neka... To je jedno onako, vidjet ćemo da li će biti puštana. Pesma je dobila jednu onako, da kažem, protestno-subverzivnu notu. I što namo naravno, ne da nije mrsko, nego nam je negde i drago, jer mi smo negde malo onako, kako da kažem, buntovnički nastrojen bend, u stvari, koliko god imali tih ljubavnih pesama i sve to, ali to je ta energija, buntovna energija rock'n'rolla, tu gori u nama žestoko. Tako da je ona dobila tu jednu protestnu buntovnu notu, tako da sad ne znam pred ove najavljene izbore koliko će biti pušteno.
vidjet ćemo dobro, ako niko ne bude htio, mi ćemo da je puštamo. Ne, ne, nije ništa, nije ništa, ništa direktno eksplicitno, ali onako cela atmosfera, pesme, sve reči onako ukazuju da se tu nešto dešava. To je ono što bi nekad bi to recimo dok su bili nekad neki cenzori, kao danas ih nema, jel? Dok su nekad bili neki cenzori tamo sedeli po ne znam nekakvim radima, ono tamo u 70-ih, 60-ih, onda bi, to bi bila pesma koja bi njih zbunjivala. Znaš, ona ne kaže ništa, opet kaže, no, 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 to bi bilo onako, tako da vidjet ćemo, ali, svako će moći nju da rastumači na neki svoj način. U suštini sve naše pesme imaju neku zaista poruku samo za sebe. Evo, Sanjam konkretno, dosta ljudi povezuje kao jedna ljubavna priča, kao, eto, devojka koja nastavlja dalje i posle, ovaj, devojka, dečko, nebitno koja peva, ovaj, nastavlja dalje s priče, ali cijela ta pesma je sa druge strane imala priču od nekog oslobađanja nekih ličnih demona, da li će to biti depresija ili da li će to biti neki drugi problem, ali ima i tu poruku. Znači, to na, možda na prvu ruku zvuči jedna, još jedna ljubavna pesma, ne, to nije još jedna ljubavna pesma, kao i naše ostale, to nikad nije samo to. Jer zaista imamo mnogo toga da kažemo, u krajnjoj liniji ne bi se sve to ni krčkalo toliko dugo, nego bi izbacili daj što daš samo da se rimuje, mislim, i to je to. Neće biti samo vokalnih pesama, mislim, trebaju se tu nekakve instrumentale isto i to. Evo sad već mogu polako i da krenem da najavljujem neke stvari, neke onako poslastice. Jedna od gošći i gostiju, jedna od gošći na našem albumu bit će mlada Aleksandra, gitaristkinja thrash metal benda Jenner. To je inače jedan mladi, to su devojke koje imaju tako između 20 i 25 godina, koje su potpuno nevjerovatne, koje sviraju thrash metal, sad su izdale svoj prvi album i to za jednu francusku izdavačku kuću. Ovaj album se zove To Live Is To Suffer, album je fantastičan, ja sam imao tu sreću da sam ga čuo i pre nego što je izdat, ovo je u demo varijanti i to je zaista fenomenalno, a ta mlada dama, ta Aleksandra je također moja koleginica, ona je student medicine, jer nekako sam, kad smo se upoznali, kad smo krenuli celu tu komunikaciju, meni ona dođe ko, kažem, neko moje dete po svemu tome. Tako da smo napravili jedan instrumental, ona i ja, čisto gitarski, taj instrumental smo napravili onako baš u maniru kao da ste usred nekom jam sessiona, znači kao crossroads, totalna faza ono Steve-a i ne znam, jedno gitarsko ludovanje, šredovanje, ono razbijanje gitara i brza brzina, znači zaista onako jedan tehnički potpuno sulud instrumental, vrlo onako sa jednom plesnom. Ili to možemo da čekamo na albumu? Da, to će biti na albumu, tako da smo, eto što kaže Aleksandra i ja, smo ukrstili tu ove gitare na toj pesmi, onako ko pita i odgovor u stvari koji je jedan potpuno ono kao jedan blues jam session iz pakla, zaista tako to zvuči otprilike, fenomenalno. Tako to je jedno od iznenađenja na albumu će biti to gostovanja, biće još nekih iznenađenja. I bit će još nekih ovako pojačanja ekipe za leto i za festivale, to. Ako nas puste na ove festivale, kako smo malo prepričali o festivalima, ali imamo zaista zvuk benda, ovaj autorski zvuk benda je dosta kompleksan, tu ima i klavijatura i gitara i svašta se tu nešto snimilo, mi trenutno nastupamo kao četvorka, znači kao gitara, bas, bubanj i vokal, ali nas to negde ne zadovoljava u punoći zvuka do kraja, tako da će ovi festivali ići sa jednom pojačanom ekipom, a ta pojačanja će da budu poslastica, ali to neću još ništa da kažem, to će kad se pojavi, onda će to biti zaista zanimljivo, ali bit će potpuno onako, ljudima će biti jako, jako interesantno i mislim da će biti izuzetno zapaženo to što ćemo da uradimo. Ostavili smo za kraj emisije još jedan vaš singl, šta ste odabrali? Slušali smo Sanjam i ostao je sad? Ostao je Beleg na duši, pesma koja nam je zaista jako draga, sa jakom porukom. Naša prijateljica Marija Gojković, mlada književnica, je napisala knjigu Beleg na duši koja se bavi tematikom nasilja nad ženama, pogotovo psihološkog nasilja nad ženama. Marija vrlo često obrađuje svojim knjigama te teme od kojih malo ljudi zaziru i to je na jedan, onako onim pravim jednim ženskim rukopisom, ali surovim ženskim rukopisom,
te teme obrađuje, ali ne samo da piše o tome, nego ona vrlo i angažovana društveno oko toga u borbi protiv nasilja nad ženama, čak i pokrenula jednu kampanju Svaka kuća sigurna kuća, i u okviru te kampanje ona je napisala i tekst za pesmu Beleg na duši koji se zove Po njenoj knjizi, i nas je zamolila da iskomponujemo muziku na to. Mi smo to sa zadovoljstvom uradili i Jelena je jako lepo iznala tu pesmu. Pesma malo drugačiji zvuk nosi nego što su ljudi navikli nas, tu smo sigrali... Ima svoj beleg. Ima svoj beleg, da, tu smo sigrali malo i sa elektronikom i sa klavijaturama, i malo smo napravili onako, mada ima tu naravno i gitara koje su nam, naš light motiv, ali je hladna onako, a ima i razlog zašto je tako napravljena. Jednostavno povuklo nas je da napravimo takav aranžman, dok opet uživo kad je izvodimo, to je jedna ono, najbliže bi mogo da kažem, jedna ono klasična heavy metal balada, ali ima svoj studijski zvuk, ima jedan svoj poseban i jako nam je draga, pogotovo i zbog te teme i zbog teksta koji je... Velika čast prosto da učestvujemo. Pre svega nam je bilo čast da učestvujemo tu kampanju. To je zaista su podržale, dosta javnih ličnosti je to podržalo i učestvovali su u snimanju spota, tako da to je jedna stvar na koju smo onako zaista ponosni i gledamo uvek. Ili kad su humanitarne akcije u pitanju, ili kad god i negde, to je negde, mislim da je to ne samo dužnost umetnika, nego i svakog čoveka, ali pre svega umetnika da... Kad je već u poziciji da može da ukaže i da može da pokaže i da usmeri ljude ka nečem što je dobro i što je kvalitetno, ili da ukaže na neke pojave koje su loše, jer mi na drugi način ne možemo da se borimo, ne možemo da idemo da se bijemo za nekog, ili ne možemo da, jer nismo ni sami u prilici, što kažu negde finansijski, mada kad god smo mogli, pomogli smo, pogotovo u organizaciji humanitarnih svirki kad se skupljaju nekakve prilozi, ali mi se borimo muzikom, borimo se umetnošću i kad god imamo priliku, mi ćemo tu našu umetnost ćemo upotrebiti u neke pozitivne svrhe. Pa tako je bilo i u ovoj put. Stižu i poruke, da vidimo. Rade nam je napisao: dobar dan i srećan rad i vama, gospodine Rade. Sjajni gosti, odličan bend. Draga Vanja, odlično radite vaš posao. Hvala. Drago mi je da vam se dopadaju gosti. Rade dalje piše: lepo bi bilo da date šansu i prostora da se neki mladi bendovi predstave, njime bi to puno značilo. Nažalost, sve što nije komercijala nema nikakav pristup medijima, odlični ste, samo napred živeli. Živeli i vi, Rade, nama 100 godina. Bravo, Rade. Dođite, svratite na svirku, dopada mi se vaš predlog, to je bila moja zamisao da, pored svih mladih ljudi koji dolaze u emisiju, da... Pogotovo ako mladih. Ako mladih, da. Pa vi jeste mladi. Ovo si relativna kategorija, osjećam se mladi. Da dođe neki bend koji i pravi svoju autorsku muziku, mislim, generalno ja podržavam zaista sve mlade ljude, to sam vam već rekla, to i znate, koji stvaraju svoje, meni je to, ja to mnogo, mnogo cenim i možda to u početku kad se skupi ekipa nije tehnički sve u redu, ali meni to stvarno ima dušu, ja to volim da čujem. Pogotovo kad se okupi neka ekipa koja je pozitivna i koja upravo želi da se bori na taj način. Evo, čak bez obzira što kažu na godinu, više ne može da nas impresionira cover band kakav god daje. Da. Zaista, već godinama, što kažu, smo i naslušani i nasvirani i svega toga. I ti možeš da odeš na nečiju svirku i gaš, ok, tehnički je sve to dobro, tehnički je sve to super. Meni je danas mnogo draže, mnogo se prijatnije i bolje osjećam kada čujem, pa makar i neke klince koji su u polu raspadu, ali sviraju nešto svoje, nego najuvežbaniji cover band, zaista više, to nije mi više, nakon svih ovih godina, više to ništa me ne impresira. A i veliki respekt, kažemo, današnje vreme, kada prosto malo su i vrednosti malo više pomerene, da vidiš mlade ljude koji odvajaju novac da bi snimili neke stvari, znači te snimaju u svakojakim studijima, znači sa diskutabilnim kvalitetom zvuka, ali njima to znači, njima je to nebo, zemlja, pozajmljuju, imaš kameru od ortaka prave, ne znam, neke, da kažemo, spotove, ali nije to bitno, znači poenta je što se trude, što nisu odvajali pare da kupe, ne znam, nove patike ili novi telefon. Nije palo sve, imaš ljude kojima to stvarno padne s neba, angažuje ovog režisera, ovoga, ne znam, snimatelja, ovog studijskog maga, niti zna da pevne dobiva, on će sve to u autotunu da mu sredi, ali da znam. A ta deca sve rade sami. Oni sve rade sami, iza njih niko ne stoji, niko ne leži, i onda, stvari, to je jedna borba Davida i Golijata, gde smo mi negde, onako, naravno, uvek na strani Davida, jer on se stvarno praćkom bori protiv ovih što imaju tenkove i topove, a pritom nemaju ni zrno talenta ko što ove dece imaju. Pritom razumemo, jer sami smo prošli te stvari. Znači, ja se sećam, zla je sigurno,
jer imao tu sreću pre svega da je rođen u neko drugo vreme, ja sam ipak mlađa 10 godina. Služu, da li sreć, da li nesreć, da li bila ona luda 90-te koja nisam bila. Pa dobro, da, ja sam bila dete, ali poenta je što se sećam toga, znači kako cele nedelje štetiš da bi imao za probu. I tih 2 sata koliko si samo mogao da priuštiš sebi, su tebe držali kao da je ne znam šta da si uradio. Znači nije bitan ni trening ni škola, živalo se za ta 2 sata na probi, kad ćeš ti kao nešto da pevaš, sviraš, nebitno. Tako da samo mogu da pozdravim mlade ljude, ma ne samo mlade, kažem, evo imala sam tu sreću da upoznam i neke starije koji su sve to ostvarili, su se te porodica, posao, ono, i pod, da kažem, po znacima navoda stare dane, vratili se upravo muzici, ali im fali. I kaže, jednostavno sve ove godine trebalo mi je, ok, posao, ok, deca, naravno, porodica na prvo mjesto, sve to stoji, ali ovo je nešto što hrani dušu. Hrani srce, nešto što je sasvim lično, i nešto što prosto... Ne možeš napustiti ako nisi sve rekao, znaš, ova mi imamo mnogo toga da kažemo, stvari smo tek zinuli, tek smo progovorili, smo stvari godinama je sve to negde kuvalo u nama i sad je nekako se namislio taj trenutak da više to zaista ne može da kuva, nego mora da izađe napolje i sad su počele to pesme besomučno izlaze napolje. Jeste, da. Tako sad čim se snima ovaj album, imam se jedi za 6 meseci sledeći. Pa mogli bi se. Ono 2 godine, pa onda. Da, izdajemo kod Johnny Štulište svaka 3 meseca po albumu. Jeca iz Laja, band Plutonija, hvala ljudi što ste izdvojili vreme, što ste došli. Ja vam želim mnogo uspeha, da vam svirka bude sutra strava, kao i sve ostale. I zašto da ne, za 6 meseci još jedan album? Odmah, evo, za mesec dana jedan. I Vanja, hvala ti puno na gostovanju, doćemo ti svaki put. Da, samo molim vas neki instrument sledeći put. E, ovo da, ovaj put dana nismo bili fini, došli smo malo praznih ruku, sledeći put donosimo nekakve instrumente. Da, hvala vam mnogo, ljudi. Hvala. Uživajte. Dragi gledalci, dragi slušalci, moje ime je Vanja Pribić. Naravno, naš tonac Vedran šalje mnogo pozdrava i poljubac, evo, i Jeca iz Laja, Mašo svima. Hvala što ste bili uz nas. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Naš način. Vidimo se, čujemo se za 7 dana. Prijetno.